pičkat materine. No sad prskati. Iće, to će se one ovdje. Iće, sljedeći lebac. Bezobrazni. Joj, pobrstiše sve. Ajde, izgani. Izvan kari, dođe se. Nisam. Teraj, ajde u pizman, teraj. Teraj, kurac. Teraj, ajde u pizman. Nemoj ne morat. A rekli nešto, ne more tako. Izman, teraj tu u pizman. Ajde u pizman. Rekli, baš dobro se leva s tim. Ha? Bez dobro si. Vidio da sad ne mogu da trčim pića. Hoću na otmu ovaj dodatku. Nešto raditi kod mene. Sada ću poprčkat. Sada popržem, pokantu. Da kaže, jebo, da tad se dupe. Ajde, pizman.